Mama, kakav je bio moj djed? Strašno si dosadan. Tvoj je djeda bio strah hvale vrijedan. Njegova žena, tvoja baka, bila je prava kraljica mraka. A moj tata toliko mrak da i mraka od njega uhvati strah. Hvala ti, sine, ali neka te ne brine. Jednom će i tvoje ime strašne doseći, sine. Misliš? Postaću veliki strah. Tako je, sine. I nećeš više biti plah. I vidiš, sine, nema puno strašnih vijesti, ali ja se ne idem smesti. Strašan doručak, idemo jesti! Strašan vam tek! Strašno je ukusno. Od sad, pa ostatak dana, plašit ću sa sviju strana. Napravit ću puno štete, djeci će srce bježat u pete. Biću mračan, biću mrk. Svraće se djeca, tatu trk. Da, dušo, dobro si čula.